Dragi gledaoci, dobrodošli u 70. jubilarno izdanje emisije Pet Friendly. Ekipa emisije Pet Friendly posetila je veoma zanimljiv seminar, čija je tema bila inovacije u protokolu vakcinacije. Zahvaljujemo se prijateljima emisije Kuseu, Modnom ateljeu Inkognito i Akademiji Pirati. Uživajte u narednim minutima. Nalazimo se u institutu Superlab u Vrčinu, a ovde se održava jedan seminar. Naime, reč je o inovacijama u protokolu vakcinacije. Dobar dan. Dobar dan. Kažite mi, koja je glavna tema ovog seminara, ko su predavači, koliko učesnika imate? Pa evo, kao što samo ime kaže, naziv seminara je inovacije u protokolu vakcinacije. I imamo negde oko 60-ak učesnika, mahom su to kolege veterinari koji se bave malom praksom. Predavači su profesorka Jean Dodds iz Sjedinjenih Američkih Država i kolega Borislav Kecman, naš kolega koji će dati neke smernice iz prakse koje će biti korisne našim učesnicima ovog seminara. Profesorka Jean Dodds je na svetskom nivou stručnjak vezano za ovu temu i ona drži glavno predavanje, centralnu temu seminara i bavi se najnovim smernicama svetske organizacije, odnosno Svetske asocijacije veterinara male prakse po pitanju vakcinacije. Ovde se govori o neophodnosti vakcinacije pasa i mačaka svake godine protiv infektivnih bolesti. Naime, nije neophodno vakcinisati pse ili mačke, da kažem, kućne ljubimce ukoliko su oni već imunizovani. Odnosno, ukoliko su vakcinisani, oni su stekli neki imunitet samim tom vakcinacijom. Mi ovde pričamo o testovima, o ELISA testovima koji služe za detekciju vakcinalnih antitela na te infektivne bolesti. Znači, ukoliko je pas došao na revakcinu, bolje je uraditi brzi test i utvrditi titar antitela. Ukoliko se pokaže da je pas imunizovan, nije neophodno raditi ponovo vakcinaciju. Isto tako, vakcinisan pas ne znači da je imunizovan. Znači, nakon vakcinacije dobro je uraditi test posle određenog vremena, posle 15 dana, da vidimo da li su se stvorila vakcinalna antitela. Takođe, ovi testovi su dobri za pse u azilima, znači za prilikom udomljavanja pasa. Svaki novi vlasnik bi voleo da zna da li je pas zaštićen, odnosno da li je imunizovan. On će dobiti informaciju da je on vakcinisan, ali pitanje je da li je imunizovan. Naravno, to je bitno zbog štenećaka koji se vrlo često pojavljuje u azilima. Tako da ovi testovi imaju više struku namenu. Koliko je aktuelna ova tema među veterinarima trenutno? Pa mi se trudimo da je aktualizujemo. To je u svetu veoma aktuelno i široko upotrebljivo. Kao i sve ostalo, kod nas stiže malo kasnije i evo, mi dajemo naš doprinos da to raširimo ovde kod naših veterinara, da ih edukujemo, da vide, da znaju da to postoji, a ujedno da obavestimo i vlasnike kućnih ljubimaca da znaju da postoji ta mogućnost da mogu da provere da li su njihovi ljubimci zaštićeni. Znači, da li je vakcina odradila svoje, odnosno da li je imuni odgovor organizma adekvatan. Kažite mi, kako ste uspeli da stupite u kontakt sa doktorkom Jean Dodds i kako je uopšte došlo do te saradnje? Pa preko naših inopartnera, kompanije Biogal iz Izraela, koji imaju sa doktorkom Jean dugogodišnju saradnju i ona drži predavanja širom sveta i onda su oni nama preporučili, u stvari mi smo njih pitali da li bi mogli da dođe kod nas i eto tako, znači ona je sa radošću prihvatila da dođe i doveli smo eto jednog tako eminentnog stručnjaka da ovdje drži predavanje našim kolegama. Edukacija je akreditovana i oni dobijaju neke bodove?
Tako je, edukacija je akreditovana od strane Veterinarske komore Srbije i dobija se određeni broj poena, a svaki učesnik će na kraju dobiti sertifikat kao potvrdu učešća na ovom novom seminaru. Puno hvala, lepo je da organizujete ovakve edukacije. Vi ste verovatno prvi u Srbiji jedini koji su se setili da na ovu temu diskutuju. A kažite mi sad nešto o Super Labu, vašem radu, šta ima novo? Pa jeste, ja mislim da je ovo prvi seminar na ovu temu. A što se tiče Super Laba, Super Lab je velika kompanija koja ima preko 100 zaposlenih i u okviru Super Laba postoji sektor Vet Lab koji organizuje ovaj seminar i koji se bavi isključivo veterinom. Inače, mi se bavimo, organizujemo često edukaciju ovog tipa. Na jesen ćemo imati edukaciju vezanu za ultrazvučnu dijagnostiku kod pasa i trudimo se da bar jednom u dva puta godišnje organizujemo neki vid seminara. Dakle, i na jesen ove godine možemo da očekujemo neke nove teme i neke nove seminare? Tako je. Kao što sam rekao, biće seminar sa temom ultrazvučne dijagnostike i mi ćemo na vreme obavestiti naše kolege, pa svi koji budu zainteresovani moći će da dođu. Bitno je da napomenem da su sve naše edukacije besplatne, znači samo je potrebna dobra volja da dođu i da eto, nauče nešto novo. Hvala puno, želimo vam puno uspeha u daljem radu. Vidimo se. Za halapljive, za izbirljive, da zasjeti čak i vuka. Svi psi žele isto, mnogo, mnogo svežeg mesa. Platinum, sa najmanje 70% svežeg mesa, grižljivo ukrčkano u sobstvenom saftu, poručite odmah na www.platinumserbia.rs ili potražite u najbližem pet shopu. Platinum, jer psi najviše vole sveže meso. Dobar dan, pozdrav našim pratiocima. Evo, danas ćemo imati emisiju koja će se baviti temom svarljivosti hrane, odnosno ponovo savjet vlasnicima kućnih ljubimaca kako da odaberu kvalitetnu hranu, kako da odaberu odgovarajuću hranu za njihovog ljubimca. S obzirom da imamo stalno nove naravno vlasnike pasa koji nemaju puno iskustva u kupovini hrane i odgoju pasa i mačaka, ono na što treba da obrate pažnju kada kupuju hranu jeste deklaracija. To će im nekako biti najbolji putokaz o kvalitetu hrane. Ono što je na prvom mestu treba da bude jeste meso, jer ono što je na prvom mestu na deklaraciji to ga ima najviše u hrani, i svakako treba izbjegavati hrane koje na prvom mestu imaju žitarice, jer takva hrana ima proteinsku vrednost koja je navedena na deklaraciji, ali je biološka vrednost hrane ravna nuli, odnosno kuca ono što pojede, to i izbaci. Ono što je takođe jako bitno za hranu jeste svarljivost same hrane, to znači ono što kuca iskoristi, odnosno što organizam kuca ili mace iskoristi od onoga što pojede u obroku. Što više iskoristi, to je veća svarljivost i time i bolji kvalitet hrane. To će negde navoditi da se i manje daje u dnevnom obroku. Ono što takođe možete da pratite na džaku jeste koliko se određene hrane daje u samom dnevnom obroku. Što se manje daje, to je hrana
veće nutritivne vrednosti i boljeg kvaliteta. Što se tiče huse hrane, ona je 92% svarljiva. To znači da se manje daje u dnevnom obroku, duže traje džak i samim tim ekonomska isplativost tog džaka je veća, odnosno sam da kažem džak traje duže. Ono što možemo takođe još da kažemo o huse hrani, a što eto može da se poredi sa ostalim hranama, jeste procenat sam mesa u hrani. Svo meso u huse hrani je sertifikovano prvo za ljudsku upotrebu, koja je pravilna hrana za kuce i mace. Sastojci su 100% prirodni, odnosno prirodna je mineralizacija i vitaminizacija i evo ono što možete da vidite ima žiki kiki, oni odrastaju na kuse hrani. I naravno ono naše čudeno na kraju, šta da dodamo za kraj, sve o kuse hrani možete da pogledate na našem sajtu www.kuse.rs. Od skoro naravno i novi sajt www.serbija.huse.com. Takođe možete da pogledate informacije o sastavu hrane, o cenama, o onome što Huse nudi i naravno kao i uvek svi savjeti su potpuno besplatni, pozovite, interesujte se i jednostavno svi iskustva, prvenstveno nam je cilj da naši ljubimci vaši budu zdravi i da žive što duže. Vidimo se ponovo, hvala i pozdrav! Na našem tržištu postoje brojni proizvodi protiv buva i krpelja za pse i mačke. Međutim, veliko mi je zadovoljstvo što imam priliku da vas upoznam sa jednim našim 100% domaćim proizvodom. U pitanju je Fiprontex, a nešto bliže o tome reći će nam moja gošća, gospođa Vera. Dobrodošli u našu emisiju, pa eto, za početak otkriti našim gledaocima šta je zapravo Fiprontex. Hvala. Pozivu da učestvujem u emisiji. Fiprontex su spotoni za suzbijanje krpelja i buva kod životinja. Krpelji buve kod životinje prenose krpelji dosta bolesti. Od toga su, u stvari, 6 vrsta krpelja prenosi bolesti. Kod nas na našem terenu su prisutne 3. To je lajmska bolest, krpeljska groznica, one su najčuvenije i najčešće. Krpeljska napada mlađe životinje, lajmska bolest i čak i ljude. Krpelj mogu da prenesu i na ljude. Teško se leče, mogu da budu smrtonosne i zbog toga je neophodno zaštititi svog psa, ne samo psa, nego i njegovu okolinu, stanište, dvorište i tamo već gde se šeta. Mi proizvodimo spotone koji se nakapavaju na psa, to je tečnost koja se nakapava duž leđnog dela kičme, 3 do 4 mesta, mora se prethodno razgrnuti dlaka da bi tečnost došla na samu kožu. Na 3 mesta to pruža zaštitu 30 dana od krpelja i buva. 2 dana pre upotrebe i 2 dana posle ne bi se trebao kupati pas, posle toga može. Proizvod je već na tržištu, ima vrlo dobre pohvale, rezultati su odlični, tako da smo mi vrlo ponosni na taj proizvod i na to kako on deluje i koliko su naši kupci zadovoljni. Recite nam šta je Pancit Turbo i Fiprontex spray, kako se on koristi? Ovako, Pancit Turbo je koncentrat za emulziju sa kojim se prskaju staništa, životinje, dvorišta. Jer nije uvek dovoljno samo zaštititi životinju, trebate zaštititi mesto gde ona boravi, gde se šeta i to sve. A pogotovo, jer sam pomenula već, da krpelj ide na čoveka. Kako pas može dobiti lajmsku bolest, tako može dobiti i čovek. Znači, šišanje trave, to je pod prvo, a posle toga dolazi ova zaštita sa Pancidom Turbo, se prskaju njihove kućice, dvorišta, staze gde se šetaju i to štite se i psi i ljudi. Možete li, evo sad ovako praktično, na primjer ovo da deo po deo prikažemo samo našim gledalcima? Ovo je Pancid Turbo, to što sam rekla da je za napolje, za prskanje, može se on tretirati i u kućama, jer imate kuća, nažalost, gde ima i dosta buva.
ovo je sredstvo koje ne treba ponavljati tretman kod buva. Mislim, veterinari i dede službe to znaju. Sa ovim se ne treba ponavljati tretman. To je Panciturbo, a ovo je Fiprontix spray. On ima isto da isto kao Spotoni, s tim što morate poprskati celog psa. Inače, izuzetno je povoljan u kombinaciji sa ovim Spotonima. Ukoliko pas lovački psi ili koji žive negde u priobalju, imate pasa koji vole da se kupaju i to se pa to bude leti svakodnevno, onda je dovoljno staviti Spoton i sa ovim sprejom samo poprskati šapice i donji deo stomaka. I onda imate kompletnu zaštitu. Ukoliko pas nije toliko na vlažnom i to sve samo ovo. A ovo može da se koristi samostalno, on isto ima produženo dejstvo 30 dana. I jedan ovi naši Spotoni imaju velik procenat permetrina koji deluje kao repelent na komarce. Tako da ih delimično štiti i od komaraca. A recite nam, s obzirom da je to visok nivo kvaliteta, da li su onda i pristupačne cene? A domaći je proizvod. Jesu, vrlo su pristupačne cene. Evo, recimo, ovo je jedna bočica za prskanje dvorišta. Vi sa ovom bočicom možete da poprskate 20-30 kvadratnih metara. Kako da ne, i više nego povoljno, a pre svega što je najbitnije, mislim, to je 100% zaštita za naše kuce i mace. I ne samo za njih, nego, eto da kažem, i za nas. Naravno. Lajmska bolest je vrlo ozbiljna bolest, ona se prenosi na čoveka krpanje. Eto, dragi gledalci, nadamo se da smo vam pomogli pri izboru proizvoda za zaštitu od buva i krpelja za pse i mačke. Još jednom, u pitanju je 100% domaći proizvod Fiprontix. Dragi prijatelji, danas ćemo govoriti o kvalitetu vode u bunarama. Mnogi porodice imaju bunarsku vodu kao što u domaćinstvu i u vikendicama. Nisu priključene na gradski vodovodni sistem, pa koriste bunare. Kvalitet vode u bunar različit. Sve zavisi od prirodnog sastava zemljišta, od dubine bunara i od njegove starosti. U vodi mogu da se nađe nepoželjne štetne sastojce, na primjer, nitriti, nitrate, pesticidi, herbicidi, koje dospijevaju u vodu sa obrađenih površina zemljišta. U vodi mogu da se nađe bakterije i virusi, koje na različiti način dospijevaju u bunare. Jedna od razloga to su septičke jame koje se nalaze u blizini. Zbog prirodnog sastava u vodi može da se nađe kamenac, to su soli kalcijuma, magnezijuma, gvožđe, arsen i drugi sastojci. Sve to zahteva specijalni tretman vode za piće i za tehničke svrhe. Мы можем вам понудить широкий спектр фильтра, кое решавают все эти проблемы. Тринутно се налазимо у одной викиницы близо Зренина. Колико можете да видите, вода овде има браун бою, что значит, да има яко много гвоздя. Боя овой славины браун. И то знаю сви, кто живу овде близо. Мы смо отлучили за специальный тритман. У шахт смо уградили два фильтра. Един на базе полипропилена, кое откланя муль, песок и другие штетные состойки до 5 микрона. Другий на базе активного угля, кое откланя металл, пестициды, нафтные дериваты. Свету помаже, да вода будет чистее. И ако гвожди не смета, не бильками, ні землі, що і пак запічені употребливо. Найвечі степінь сигурності пружина реверзного осмоза, кою також йому уграджена.
Ко има проблем со каменцем или гвоздем и хочет да очисти воду за технички сверху, постои специальные омекшивачи. Ко има проблем со бактериями и вирусами, то е веќе заиста проблем. Треба санирати најпре бунар и водоводну мрежу и тако може да се стави УВ лампа која сваком тренутку вас заштити од бактерии и вируса. Реверзна осмоза то е феноменална ствар, која причисти из воды све нечистоќи кои могат да дојде. И бактерии, и вирусы, и арсен, и амонијак, и каменец, тако добијаете воду верхунского квалитета. Сад реверзна осмоза не заузмем много простору, као што ранее. Ево, видите, овде еден систем реверзна осмоза, он се монтира испод судопере, а на судоперу монтира се една славина, то би била славина само за чисту воду. Значи, ви имате една славину за технички сверхи и при том имате една славину само за печи, за кување храни, умивање и тако далі. Сада ћемо сипати воду из овој славини из бунара и измерити овим апаратом, кој се зове ТДС-метр, проводливост води, колико штетних, колико соли, односно, има у бунарској води. А овом славином, чем, из ове славина ћемо узети исто такође воду, па видим дали Марион, односно овој филтр кој имамо, успело отклонити из воды свете штетни састојци. Ево сада видите, вода из бунара има 333 мг по литру. А ова вода из нашей малой славиницы из фильтра има 33. 10 пута мање има штетних состойка плюс мање минерализация, која препоручлива за све. Вода верхунского квалитета, веома вкусна и корисна и за люди, и за наши кучные любимцы. Ова е вода одлична, феноменална. Pozdrav svim gledaocima. Platinum Team Srbija od svojih prvih dana primerom i radom želi da podstakne sve ljubitelje i vlasnike pasa, kao i organizacije koje se bave psima, na neophodnost pružanja pomoći ugroženim, napuštenim i bolesnim psima. Ciljem, podržali smo odgovoran rad prve zajedničke banke hrane za pse u Srbiji, ARC banke hrane, ne samo u prikupljanju hrane za pse, već pružamo pomoć i podršku u udomljavanju pasa, što je veoma bitno. Zahvaljujući ovakvoj saradnji, bar malo smo umanjili broj gladnih i napuštenih pasa, pomogli oporavak bolesnih ili operisanih, ali i proširili svest ljudi o odgovornom vlasništvu i udomljenim psima kao divnim ljubimcima i članovima porodice. Nastavljamo istim putem i dalje.
vaš Platinum Team Srbija. Za hlapljive, za izbirljive, da zasjeti čak i vuka. Svi psi žele isto, mnogo, mnogo svežeg mesa. Platinum, sa najmanje 70% svežeg mesa, brižljivo ukrčkano u sobstvenom saftu, poručite odmah na www.platinumserbia.rs ili potražite u najbližem pet shopu. Platinum, jer psi najviše vole sveže meso. Još jedno izdanje emisije Pet Friendly. Ukoliko ste propustili neko od naših epizoda, ukucajte na YouTube TV Pet Friendly. Za sva vaša pitanja i sugestije pišite nam na dobro poznatu e-mail adresu Kinološkog društva Novi Beograd. Zahvaljujemo se Huseu, modnom ateljeu Incognito i Akademiji Purity. Do sledećeg viđenja, veliki poljubac!